Govarati Vesna Damjanić-Branković. Vesna, izvoli. Borise, hvala. Gospodine Bajatoviću, dobro jutro. Srbija gasa praktično spasila to preduzeće. Vi kažete da bi otišla u stečaj. Ministarka je rekla da bi podela donela sigurnije i jeftinije snabdevanje gasom. Vi kažete da bi snabdevanje bilo neizvesno. I konačno ministarka je rekla da bi to ubrzalo na neki način radove na Južnom toku. Vi kažete da bi to izazvalo politički problem sa ruskim Gazpromom. Kako je moguće toliko različito viđenje reorganizacije Srbijagasa? Pa prvo nije dobro. Ministarka traži... Nije jedno preduzeće odvaja kontrole nad privredom. Ostali smo bez ikakvog upliva države u sve to. A gde ne bi bilo upliva države? Ako se u kontrolu tržišta gasa. Dakle, milijardu evra, milijardu evra jeste, ali imamo... Kako izgleda finansijsko restrukturiranje? Kako izgleda imovinsko-pravno restrukturiranje? Kako izazvati politički problem kada je reč o ruskom? Zato što se uvodi jedno gasnih centrala, Južni tok i sve ostalo. Kako je moguće da vi... S druge strane, imamo u Azotoru, pošto to možda se proda, to je lepa priča, ostavit ćete MSK i Petrohemiju, Srbijagas će ostati samo da objasnim. Antikorupcijski tim ministarke energetike u Srbijagas. Nije baš logično da direktor se javnog preduzeća tako ponaša. A šta da pustim? Antikorupcijski tim. Pa to ne postoji. Kako ne postoji ministarka? A ja sam predsjednik odbora za odbranu i unutrašnje poslove Skupštine Republike Srbije. Hajde da ukinemo državnu revizorsku instituciju. Zbog čega vi ne? Jedan koncept koji zagovara Srbijagas i jedan koncept koji... Plan Ministarstva energetike biti usvojen na vladi, pošto je ministarka rekla da ima potpunu podršku. Gostovanje u Jutarnjem dnevniku bio prvi čovjek Srbijagasa, Dušan Bajatović. Borise, izvoli.